Iskreno dotakla sam više puta neko dno, da kažem, dno života. I na tom dnu sam osetila glas u meni koji je govorio, čula glas u samoj sebi koji je govorio nisi ti nisi ti ta koja treba da se preda, ti si borac, ti si, što si ti malo pre lepo rekao, okej je pasti, okej je doživjeti to dno, okej je da ga prepoznaješ, okej je da ga vidiš, da ga osetiš i to je za živog čoveka, kao što si rekao i to, ali ajmo mi lepo da se dignemo iz svega ovoga i onda tako baby steps, što kažu, male korake sam pravila da bi konačno ponovo bila to što ja izvorno jesam, srećna, jedna jako, da kažem, malo mi treba da budem srećna, jer ja sam naučila da te jednostavne svakodnevne stvari ne uzimam zdravo za gotovo. To što imam oči koje vide, uši koje čuju, noge koje hodaju. Mislim, ne znam da li me razumeš, telo koje me služi. Meni to nije više zdravo za gotovo, jer osetila sam i bolest i zdravlje i tekako je to veliki, veliki blagoslov biti zdrav u ovom svetu gde sad vidite sami da malo pa neko dete oboli od teške bolesti, umiru mladi ljudi, borimo se za njih na razne načine, tako da vrlo sam srećna, ispunjena i zadovoljna s ovim, baš takva kakva jesam.